A šta je trenutno najljuća paprika sad poslednje godine? Znam da svake godine. Do sad je bila Carolina Reaper, ali taj gospodin Ed Curry koji je nju i napravio, odnosno ukrštanjem došao do te ove papričice, napravio novu koja se zove Pepper X. Ona ima preko 3 miliona skojila. A, prešlo se, Znači, znači, 3 miliona, viš, nisam ispratio poslednjih par i godina. gledao sam baš neku emisiju sa njim, gde je on naglasio da ta papričica je prvenstveno i namenjena za pravljanje soseva. U Aha. smislu da pojača. Za pravljanje rezina, odnosno smole kapsaicina, tako da nije za jelo, po meni. Jel kapsaicin može da se sintetiše nevezano za izolovanje iz paprika? Iskreno, Da li znaš? ne znam. To već ću se Taj kažem. koji je... Verovatno da može, ali Ne. nisam upoznat. Sad mi je palo na pamet da li u stvari, da li postoji neki ono kao veštački kao kapsicin ili ga uvijek Ne znam. izoluju, da. Stvarno ne znam. Znači, postoje ti takozvani rezeni koji se u buradima